Zdravo ljudi, dobrodošli u novi video. Današnji video bit će DM haul. Ja sam jučer do DM-a otišla samo da bih kupila par stvarčica za kuću, međutim, sniženje je trenutno u DM-u, tako da sam kupila nešto malo više stvari nego što sam planirala. Ne bih da dužim, hajde da počnemo. Prvo što imam da vam pokažem jeste pasta zube i to jeste ova Himalaja. U jednom ovom pakovanju dobijete jednu bočicu od 100 grama i jednu manju od 50. Ja sam uzela dva pakovanja jer je bila stvarno na velikom sniženju. Ja sam ovu pastu preplaćala oko 350 dinara, a sad sam je platila jedno ovo pakovanje 245 dinara. Jako mala količina je potrebna da biste zapenili, da biste lepo oprali zube. No, jako lepo osvježi dah i stvarno je super. Ja koristim sigurno nekih par mjeseci i ne bi mogla sada trenutno nijednu drugu da koristim. Sljedeće što imam da vam pokažem jeste šampon za kosu od Bio Melama. Ovo je šampon koji sprečava i uklanja perut za sve tipove kose. Moram da kažem da sam ja sinoć oprala kosu s šamponom i onako solidno mi je oprao kosu. Primetila sam da na nekim delovima kose imam još peruti. Naprimjer, kad operam sa Head & Shoulders, sam ja stvarno posle tog prvog pranja nemam peruti. Možda to nije slučaj sa ovim šamponom, možda se dejstvo vidi posle par. Ja ću naravno potrošiti ovaj šampon, ne volim ništa da bacam. Sljedeće što imam da vam pokažem jeste krema za ruke, to jeste ova od Balea. Ja sam nju kupila možda pre nekih nedelju dana, tako da sam je malo i koristila. Mogu da vam kažem moje utiske. Ima onako vrlo blag, prijatan miris, lepo neguje kožu ruku. Ja sam stvarno sa njom zadovoljna. Sljedeće što imam da vam pokažem jeste jedno pakovanje vlažnih maravica Bekutan sa kamilicom. Meni su stvarno ove vlažne maramice super, ja volim s njima svašta, stvarno brišem telefon, prašinu nekad, ruke, svašta, stvarno, tako da su meni one stvarno praktične. Sljedeće što imam da vam pokažem jeste jedna kupka i to jeste ova od Dava. Ja ovu kupku stvarno upožavam, kao što vidite uzela sam je u pakovanju od 750 ml, ima jako lep miris, je stvarno upožavam. Sljedeće što imam da vam pokažem jeste mleko za tijelo i to jeste ovo od Nivea sa cvetom trešnje i jojobinim uljem. Ja sam sinoć namazala cijelo tijelo sa ovim mlekom i stvarno mi je koža bila onako mekana. Mislim da je čak i sad onako jako mekana. Sljedeće što imamo jeste jedan lak za nokte od Flormara. Ja to tako volim mekan na nogama, eto, čisto da namažem neki lak da mi je to nokte, noga mi izgledaju malo lepše. I sada prelazimo na deo sa proizvodima za čišćenje kuće. Prvo što imam da vam pokažem jeste ovo denkne sredstvo. Ovo je sredstvo za čišćenje indukcijnih ploča od staklo keramike. Ovo sam ovo sredstvo pre koristila i ne znam zašto sam uopšte prestala da koristim jer je stvarno jako dobro i stvarno jako lepo očisti tu ploču za kuvanje. Ja sam prestala koristiti, eto, možda bi isprobavala neke druge, ali mislim da ću definitivno od sada samo njih koristiti. Sljedeće što imam da pokažem jeste vlažne maramice za čišćenje namještaja i to su ove Denk Meat. U ovom pakovanju se dobiju 24 komada. Ja ih pre nikada nisam koristila, nadam se da će biti dobro. Sljedeće što imamo jeste ovo sredstvo za uklanjanje kamenca od Denk Meata. Ja sam ovo isto prekoristila i nemam pojma zašto sam prestala da koristim jer ovo stvarno jako lepo uklanja kamenac i nakon što očistite sve te površine ostaje onako predivan sjaj i sve onako bude predivno i prelepo. Sljedeće što imamo jeste ovaj Denk Meat gel za čišćenje WC-a. Ovo pakovanje sadrži 750 ml. Ja ga pre nikada stvarno nisam koristila. Nadam se da će biti dobro. Sljedeće što imamo jeste ovo Denk Meat sredstvo čišćenje stakla. Ja nikada u životu nisam koristila ni jedan proizvod čišćenja stakla osim Klina i uvijek nekako njega iznova kupujem. I zato sam odlučila, rekao, ajde malo da promenim, barem da kupim ovo, nadam se da će biti dobro i dosta je povoljniji od Klina. Sljedeće što imamo jesu ovi mirišljivi tak diskovi, ovo je konkretno od lavande. Vidjela sam da imaju još dva, ali uopšte nisam obraćala pažnju na njih jer kad sam vidjela od lavande, odmah sam morala da uzem ovaj jer jako volim lavandu. Ono što još ovdje piše jeste da traju do 8 nedelja. Sljedeće što imamo jeste ovo Denk Meat univerzalno sredstvo za čišćenje sa limetom. Ja ovo isto nikada prije nisam koristila. Nadam se da će biti dobro, malo pre sam ga pomirisala i stvarno jako lepo miriš. Još ovdje piše jeste da je 1 litra dovoljna za 50 upotreba, to jeste ovo jedno pakovanje. Sljedeće što imamo jeste ovaj Denk Meat sabun protiv leka, ovo isto nikada pre nisam koristila. Uzela sam ga eto čisto da ga imam u kući, nadam se da će biti dobar. I posljednja stvar jesu ove vlažne maramice za čišćenje automobila, ovo isto nikada
nisam prekoristila, nadam se da će biti dobro. I to bi bilo sve za ovaj video, hvala vam puno na gledanju i vidimo se uskoro, čao!